Dobar dan, 17 je časova i 30 minuta. Vreme je za pregled najvažnijih tema u Među nama. O tabuiziranoj stvarnosti srpskog društva razgovarat ću sa kolegom sa televizije Insider Milanom Nikolićem. Bavimo se i sudbinom generalštaba, a među nama bit će i raspevani Neno Belan. Ja sam Dejana Đukić, a ovo su teme dana po našem izboru. Tišina iz tužilaštva i posle svedočenja odbornika opozicije da mu je nuđen mito da promeni stranu. Da li će to uraditi više javno tužilaštvo u Beogradu, ne verujem, zato što znam kakav je način rukovođenja tim tužilaštvom, osim ako to javno tužilaštvo ne dobije nekakav mig da to treba. Stanari zgrade u Beogradu blokirali aktiviste naprednjaka zbog posedovanja tuđih ličnih podataka. Ja sam tražio od gospodina da mi daje ovu džepu, taj spisak i da mi kaže ko je od ovlašćenih lica i po kom ovlašćenju dao spisak koji je zaštićen zakonom o podatku. I gradonačelnica Smedereva okreće glavu od novinara i pitanja ko seli glasače iz Male Krsne za Beograd. Nadležni samo neka rade svoj posao i utvrdiće se koji šta je. Verujte mi, ja sam čuo preko javnog informisanja, direktno preko TikToka. Višegodišnja borba za drugačiji pristup i slobodnu reč koštali karijere predavača docenta Vukašina Milićevića na Bogoslovskom fakultetu. Ja mislim da su ovim jasno stavili do znanja da za ljude kao što sam ja i koji misle kao što sam ja nema mesta, nažalost, u jednom takvom okruženju. Ekološki ustanak pokrenuo peticiju za sprečavanje poklanjanja kompleksa zgrada generalštaba offshore kompanijama. Da bi se na ovom prostoru gradilo, pretpostavljamo Beograd na vodi 2, jer Goran Vesić ništa drugo ne zna ni da radi nego da poklanja tuđu zemlju. 25 godina stoje tamo ruševine. 25 godina niko se nije setio, a mnoge vlade su pokušavale da probaju da te ruševine uklone ili da ih obnove. U temi dana, šta se sve može sa vojnom imovinom koja je van upotrebe? Počeli trodnevni predsjednički izbori u Rusiji. Emigranti iz Rusije u nedelju planiraju izborni protest u Srbiji. Veliki deo njih će doći u podne na poziv velikog dela ruskih opozicionih snaga da pokažemo koliko nas ima. Neno Belan i Fjumensi otvaraju osmi kontakt festival u Domu omladine. Poznati frontnim tim povodom bit će Među nama. Sve radim zbog svog deteta kome želim da obezbedim koliko toliko dostojanstven život. A u novom komadu Ateljeja 212, Strah u operi, razgovarat ćemo sa glumicom Suzanom Lukić, koja nam stiže u studiju. Uzdam se u nebesa. Tužilaštvo ponovo ćuti. Ovoga puta na objavu još jedne naprednjačke ponude od nekoliko stotina hiljada evra za formiranje većine u Beogradu. To tvrdi i Milan Ljutica, odbornik u Skupštini Beograda sa liste Srbija protiv nasilja, kome je ta ponuda, kako kaže, bila namenjena. U situaciji su bili da mi ponude sve, samo da podržim vlast na gradskom nivou, ali ako ne žele podržim vlast na gradskom nivou, da budem nezavisni odbornik koji će da kritikuje i opoziciju i da nastavim da kritikujem vlast. Ja na bilo koju saradnju sa ovakvom vlašću ne pristajem. Tim rečima započeo je razgovor između Milana Ljutice, odbornika sa liste Srbija protiv nasilja i njegovog poznanika iz naprednjačkih redova. Ponuda funkcije i nekoliko stotina hiljada evra od vrha SNS-a u Beogradu ostala je na stolu. Sada je stigla do javnosti, ali ne i do tužilaštva. Ja bih vrlo rado prijavio, ali kojim nadležnim organima? Znači, neko će reći, da, pa kome? Tužilaštvo. Tužilaštvo koje nije rešavalo pitanje Jovanjice, nije rešavalo pitanje Krušika, nije rešilo nijednu ključnu temu u našem društvu, niti su se dotakli te teme. Ja zaista ne znam kome ovo može da se prijavi, osim javnosti. Ako ne kažete, ne prijavite na vreme krivično delo, vi smanjujete mogućnost da se to krivično delo rasvetli i otkrije. To što mi nemamo nezavisne institucije, tužilaštvo ne funkcioniše kao samostalan državni organ u praksi,
to nije bio izgovor da se ne prijavi krivično delo. Ipak, javnim priznanjem odbornika da mu je nuđeno novac, krivično delo je prijavljeno, objašnjava Goran Ilić iz Udruženja tužilaca Srbije. Međutim, znači li to da reakciju tužilaštva možemo očekivati ili ipak ne? Smatram da tu ima mesta da više javno tužilaštvo, ako čitavu stvar posmatramo kao krivično delo davanje mita, da izvrši suštinske provere. Da li će to uraditi više javno tužilaštvo u Beogradu, ne verujem, zato što znam kakav je način rukovođenja tim tužilaštvom, osim ako to javno tužilaštvo ne dobije nekakav mig da to treba da uradi. Taj mig hipotetički više javno tužilaštvo može da dobije ako je iznos mita ispod 200 miliona dinara. U suprotnom, nadležno je tužilaštvo za organizovani kriminal, dodaje Ilić. Ponuda je bila na stolu pre najavljivanja novih izbora. Sada je SNS kampanja u jeku, mada ne i za stanare zgrade ulici Vojvode Stepe u Beogradu, koji su kampanju od vrata do vrata zaustavili tako što su ulazu zadržali direktora PIO fonda Relju Ognjenovića i aktiviste Srpske napredne stranke, koji su sa sobom nosili spisak sa ličnim podacima stanara. Ja sam znao policiju i radi se o sledećem. Gospoda su iz napredne stranke. Srpske napredne stranke. Dolazili su juče u zgradu, išli su u zgradu. Svaki dan ćemo da dolazili. I zvonili su. I dok se sve više sumnja da se posle Male Krsne i Kragujevčani sele za Beograd, iz Višeg javnog tužilaštva saopštavaju da se odbacuje prijava protiv direktora Beogradske arene zbog sumnje da je omogućio okupljanje ljudi koji nisu iz Beograda u svrhu nezakonitog glasanja 17. decembra. Marija Čanković, Televizija Nova. Gradonačelnica Smedereva Jasmina Vojinović pobegla je od pitanja novinarke N1 da li će lokalne vlasti i nadležni utvrditi zašto su žitelji Male Krsne u džipovima odvoženi u Beograd. Predsjednik Skupštine tog grada Milan Perić rekao je da je za slučaj čuo na TikToku i da će se tim problemima baviti samo da prođe ova Skupština. Na drugoj strani, opozicija najavljuje krivične prijave. Da li znate ko su ljudi koji su organizovali sve to i gde su vodili? Iskreno, kažem, ja sam to preko TikToka i javnog informisanja čuo. Stvarno nema nikakav komentar. Ne znam ništa šta bi mogao bliže i zanimljivije vama da kažem što vas interesuje. Nadležni neka rade svoj posao i neka utvrde činjenično stanje. Da se vidi ko je krivi i šta se stvarno to desilo. Hoćete se vi zainteresovati za to ko su ti ljudi, da kome su bliski, kako su popisili? Pa i verite da mene zanima da vidimo pravo stanje, da ne bude montiranje prebacuju loptu s jednog na drugog, ali vidjet ćemo pravo činjenično stanje. Nadležni samo neka rade svoj posao i utvrdi će se koji šta je. Verite mi, ja sam čuo preko javnog informisanja, direktno preko TikToka. Činjenica je da su oni angažovani od strane vladajuće partije, oni su samo puki izvršioci nečega, nisu organizatori, nego su eto, vozači. I ono što ćemo mi u budućem periodu raditi, obaveštavat ćemo i javnost kao i nadležne institucije o takvim događajima i mogu da očekuju slobodno ovih dana krivične prijave. Teolog i docent Vukašin Milićević, kojeg je javnost upoznala kao sveštenika koji iznosi drugačije stavove, ostao je bez mesta naučnika i predavača na Bogoslovskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. I to se, kako je rekao, nije desilo njegovom voljom. Sveštenik Vukašin Milićević ostaje bez posla na Pravoslavno-Bogoslovskom fakultetu u Beogradu. Nakon što se kandidovao na reizboru za docenta, veće je odbilo njegov referat i pored toga što je dobio pozitivnu ocenu komisije i ispunio sve tražene uslove. Razlog koji se pominje je to da se moji radovi ne uklapaju u oblast za koju se biram, iako je to eksplicitno suprotno onome što stoji u referatu komisije koje isto to veće izabralo. Mislim, od neka dva potrebna rada, ja sam dostavio sedam, od tih sedam, četiri su striktno za naučnu oblast za koju se biram, ova tri su ponovo relevantni i, mogu da kažem, multidisciplinarnije prirode. Ali to je sad, kako da kažem, to više liči na izgovor nego na neki razlog zaista. Milićević će studentima predavati do isteka ugovora, a do tada, kaže, žaliće se na obrazloženje uprave za odbacivanje referata. Ne veruju u pozitivan ishod jer ga već godinama prati stigma o nedozvoljenim javnim istupanjima i bio je kažnjavan od strane Srpske pravoslavne crkve.
Njegov roman Prvenac, koji govori o uticaju politike na crkvu, samo je dodatno uzbrukao nemirne vode. U mom slučaju je to vrh ledenog brega nečega što traje već bezmalo skoro 7 godina. Ja sam rekao više puta, mogu to i sada da kažem, ja nisam neko ko ima problem sa time da promeni svoje stavove, ali ukoliko za to postoje opravdani razlozi i argumenti. Ja za svih ovih 7 godina nisam čuo ništa i nikakav drugi argument osim pozivanja na autoritet i to bez ikakvog, kako bih rekao, daljeg tumačenja, obrazloženja i tome slično. Ja mislim da su ovim jasno stavili do znanja da za ljude kao što sam ja i koji misle kao što sam ja nema mesta, nažalost, u jednom takvom okruženju. Milićević nije jedini profesor koji je na sumnjiv način i pod stigmom izmešten sa Bogoslovskog fakulteta. Još 2020. godine na sednici Sinoda Srpske pravoslavne crkve vladika Irinej Bulović zahtevao je da to crkveno telo oduzme saglasnost za rad trojici profesora neistomišljenika. Jedan od prvih koji je sklonjen sa Bogoslovskog fakulteta je vladika Maksim, zatim profesor Kubat, zatim profesor Sando, takođe vršen pritisak na profesora Jeftića i on je napustio fakultet. Dakle, ovaj proces čišćenja Bogoslovskog fakulteta znači traje jedno 7 godina. Svima koji tamo rade, a koji su zadržali još malo nekog osjećaja za ono što je ispravno, a ono što je neispravno, svi ti događaji će i na njih da utiču u buduće. Kako navodi portal Nova.rs, nesuglasice u okviru Bogoslovskog fakulteta postale su vidljive kada je grupa profesora kažnjena zbog potpisivanja javnog apela povodom rasprave, a koju je izazvala peticija za reviziju Darvinove teorije evolucije u školama. Odlukom tadašnjeg patrijarha Irineja potpisnicima je uskraćena parohijska služba, a profesorima i asistentima bilo kakvo javno istupanje bez njegovog odobrenja. Citiraću jednog velikog starog filozofa. Ja sam čovjek koji veruje da ne postoji ništa vrednije za čovjeka od slobode misli i govora. Anita Ikanović, Televizija Nova. Naš prvi gost danas je moj kolega, novinar i filolog Milan Nikolić, voditelj i autor emisije Tabu na Insider televiziji. Milane, dobar dan, dobro mi je došao. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Hvala ti što si došao i evo dok gledam ovaj uvodni deo pred ovaj razgovor, ja zaista mene ne znam šta, odakle bih prekrenula. Strašno me ovo sve možda potreslo. Možda se nadovežemo na poslednju. Potreslo me je ovo sve strašno što se tiče Vukašina Milićevića. Mm-hmm. Bez obzira docent moja... koji više ne može da predaje ne, zbog je, toga je, što... On je još od Irineja proganjan nakon gostovanja Utisku nedelje. Mislim, to traje. Ali čovjek jasno kaže jednu rečenicu za ljude poput mene, u ovom društvu nema mesta. I sada postoje razne grupacije ljudi za koje u ovom društvu nema mesta, koje su progonjene. A o kome on govori? On govori o onome, čitao sam njegov veliki intervju kada sam dolazio kod vas, pa od njegovog romana, on govori samo o tome, o slobodi izražavanja, o slobodi da se misli. I on vrlo jasno kaže da čovjek koji nema slobodu da govori i da se izrazi, ne može ništa drugo da uradi. On je svuda u svim drugim aspektima života inhibiran. Pritom je on čovjek koji je predstavnik te struje za koju sam ja čuo da postoji, ali koja nikako nije vidljiva, do koje ne možemo da dođemo, a to je ta moderna, liberalnija, savremenija struja u okviru Srpske pravoslavne crkve, koja ni od juče, koja pokušava ono što, u čemu se nikako ne uspeva, ali postoji volja ovih drugih konzervativnih struja, a to je da se crkva približi i onima koje sadašnji, između kojih se sada postoji jasna granica, koje crkva odbija od sebe, navodno svi smo mi porodica, se kaže, ali znamo da nismo. Izvini što te prekidam, samo da se zapravo nadovežem. Dakle, procedura koja postoji jeste da dva profesora Bogoslovskog fakulteta i jedan profesor Filozofskog odlučuju o tom referatu i na osnovu njega se odlučuje o tome da li će on biti i nadalje profesor fakulteta. Dakle, oba profesora Bogoslovije su zapravo dali pozitivno mišljenje. Znači da je situacija zapravo pri vrhu ta koja je odlučila
da on ne ostane na fakultetu. A može da se drugačije postavi pitanje, to je sudbina stručnog mišljenja. U ovim okvirima, u okvirima te institucije, jer oni su mogli zaista da sve one, ono što sam počeo da govorim, koji se osjećaju odbačeno. Bili oni vernici ili ne? Recimo, postoje vernici koji su pripadnici različitih manjina i značajno im je da budu u nekom odnosu sa svojom crkvom, a postoje oni koji nisu, ali prosto ne žele da budu proganjani i napadani, jer zašto? Zato što je uticaj Srpske pravoslavne crkve u ovom društvu jako veliki i to je tako od počinje početkom 80-ih, u svom zenitu je odavno, ali ne i u opadanju, jako veliki i samo da im ne prave probleme što će svojim izjavama instruirati one koji napadaju, oni koji su izvršioci na terenu i koji će da izlome izloge ili da izlome čoveka. Znači, to je ta struja koja je to mogla da pomiri, da ublaži, da smanji tenzije u društvu, napetost i ono što je iza svega toga. A iza svega toga su dve stvari. Bes i mržnja. E, zato je Vukašin Milićević meni bio ateista. Hiljadu puta čovjek koji govori ključne stvari, da ne podsjećam sad na njegov intervju gde on pravi razliku između nacionalnog i nacionalističkog, da vam tu ne oduzimam vreme, ali je čovjek koji kaže da za njega u ovom društvu nema mesta. Znači, za čovjeka koji slobodno govori, njega establishment institucije koja radi mimo i protivno stručnom mišljenju udaljava. Spominješ polomljene izloge, znamo na šta misliš, situacija je u društvu i atmosfera, ja ne mogu ni da kažem, tinjajuće agresije. Nekako, ne, ona postaje sad manifestna i kada hodate ovim gradom vi osjećate dominantnu emociju. Među ljudima to je bes. Kao neko ko se bavi novinarstvom u ovakvom društvu i kao pripadnik LGBT zajednice, jel se osjećaš bezbedno? To je neka, ali to nije jednostavno dati odgovor na to pitanje zbog toga što je to neko pitanje ličnog lično, kako ste vaspitani. I sad ljudi nose sa sobom paranoje ili ih ne nose, nose opravdano, lako ih je uplašiti, nije ih lako uplašiti. Vrlo je to lično, ali odgovorno da vam kažem, postoje situacije, ajde uzmem okvir od 7 dana, pošto ja spadam takođe u ljude za koje u ovom društvu nema mesta i stalno se vraćam na taj njegov citat. U okviru od 7 dana u tom vremenskom periodu postoje recimo 2 situacije gde se opnemo 2 puta iza sebe. Je li to zdravo za život individue? Ja bih rekao da nije. To je odgovor na pitanje o tome da li se osjećam bezbedno. Razumeli smo se, o bezbednosti novinara možemo mnogo da polemišemo. Jer vi procenjujete, evo samo kratko, ako ste recimo u jednom kolektivnom prostoru, hajde da kažemo ako ste u sali za vežbanje, dug pogled, ili ga procenjujete kao neprijateljski. Pripadnici manjina ne znaju šta im taj drugi misli. A kad ne znaš šta ti taj drugi misli, pod pretpostavkom da to što ti misli može da bude i opasno za tebe, to nisu uslovi za zdravo življenje. Hoćeš da kažeš da prevashodno pomislimo na nešto loše, pa tek onda pomislimo da stvari mogu da budu... Ovi ljudi o kojima ja govorim, za koje nema mesta u ovom društvu, su naučeni da misle nešto loše. A je pričaš samo o tim ljudima ili je to neka situacija koja postane dominantna? Sad ću da dođem na opštu situaciju, ali ja hoću da kažem da nakon mog duela pred 2 godine sa Boškom Obradovićem, koji me negde i uveo u aktivizam i skrenuo pažnju na to što radim, da sam ja u tom prostoru koje pominjem, kada mi je čovek prilazio, pa ti oživeti svi stereotipi, čovek koji je ćelav, veliki i ostalo, pa odmah stvoriš neko predubeđenje. A da se razumemo, nisi ni ti sitne građe. Ja sam mislio da on prilazi da mi ili kaže nešto mnogo ružno ili da uradi nešto mnogo gore. Na sreću, desilo se suprotno. Tako da, to, kažem, nije ovo jednostavna priča. Ponavljam, živeti na oprezu ne može nikako da bude zdravo. Dugoročno gledano, to su posledice za psihu, za organizam u celini. Ne, život na oprezu, to je ovo što Vukašin Milićević govori. To je nesloboda. Jel žive novinari na oprezu? Novinar si sam? To je stara priča. I mislim da, apsolutno da. Apsolutno da. Ja dolazim sa televizije i iz tima koji si pomenula, insajderi, znamo sve, celu tu istoriju. Dakle, novinari, ja sam... Nedelja, iz nedelje u nedelju mi imamo
nove heroje. A ko su novi heroji? Oni koji se bore za normalnost. I sada vi imate izveštavanje jedne novinarke o uslovima u kojima žive deca jedne žene koji zaista nisu za život. Pričaš koja, o koleginici Pavkovoj. Tako je. Koja postaje... Znači, ja sam čitao uvrede. To uvek čitam. Iako se podudaraju sa uvredama koje, recimo, dobijaju raznim pripadnici manjina. To je uvek pretnja ubistvom, to je uvek pretnja silovanjem, to je uvek pretnja iživljavanjem. To je uvek to. Tako da otpori idu iz istog mesta. Kada kažeš da je to stara priča, nisam sigurna da najbolje razumem o čemu govoriš, da smo se vratili na atmosferu u kojoj smo živali, ajde da kažemo često poredimo ovo vreme sa 90-ima, mnogi kažu da je mnogo gore, sada imamo i te društvene mreže i ta internet koji dopire u svaki ćošak, u svaki ugao. Jel stvarno misliš da je stara priča ili da je stara priča ne mogu da se setim, ne mogu da mogu da se setim perioda u kojima su novinari bili sasvim bezbedni. Mi znamo što se dešavalo 90-ih, mi znamo što se dešavalo. Mi ne smemo da prelećemo preko tema, ne vi ja sada, nego mi kao društvo, da nam Vukašin Milićić bude tema do subote. Ćuruvija i presuda od pre dve nedelje. To ne smemo da ostavimo to, ne smemo da to gledamo kao ovaj čovek na TikToku. Znači, 2000-ih je Dragica Stanković bila ugrožena. Znači, nije bilo diskontinuiteta u tome da su novinari mete. I sad stižemo u ove sada okolnosti gde je novinarka koja najobjektivnije je svesna svih osetljivosti, svih potencija, kao hod po jajima, izveštava o tom slučaju i dobija kao odgovor to što dobija. I to je strašno. Ovdje ćemo da napravimo pauzu. Voljela bih da pogledamo sa današnje konferencije obraćanje Aleksandra Šapića. Dakle, predsjednik privremenog organa Beograda, Aleksandar Šapić, ponovo je odbio da odgovara na pitanja N1 i Nove. Ovoga puta o prebacivanju birača iz Male Krsne u glavni grad. Umjesto odgovora, Šapić je na račun N1 uputio niz uvreda optužujući tu televiziju da sprovodi antisrpsku politiku. Interesuje me da li ste se raspitali ko su meštani Male Krsne, to jest šta su radili ispred opštine Voždovac i pored voždovačkog MUP-a pre evo koliko je prošlo, nedelju i po dve. Da li ste se raspitivali o tome kao predsednik privremenog organa grada Beograda i gradonačelnik? Pa vi znate, a ja ću opet sad, komu je tralala, kako se kaže. Da ja na vaša pitanja ne odgovaram. Znate i razlog, naravno, koji nikad ne pustite na vašoj televiziji, pošto i kad vam dam odgovor zašto vam ne odgovaram, vi to isečete. A moram da vam priznam, posljednjih par dana me baš onako pogađa koliko postajete jedna antisrpska televizija, antisrpski mediji. Ovo što se dešavalo u ovom Dubrovniku, ovi proglasovci iz Dubrovnika, način na koji ih branite, Mi je fascinantan, jer N1 televizija postoji i u drugim državama u regionu, ali nigde nisam vidio da je N1 u Hrvatskoj antihrvatski, da ima antihrvatsku politiku u Bosni, antibošnjačku ili u Sloveniji. Mislim da je tamo način na koji sprovodite antisrpsku politiku, nek vam je na čast. Ja ne znam da li ćete se sutra stideti onoga što danas radite. Pričam celokupno, neću da ulazim pojedinačno. Ja se samo izvinjam. Znači, može sve, samo ne ono što sam pitao. Odgovarate na sve i čak ono što vas niko nije pitao. Komentariš ono što mi je na duši. Evo, čuli smo šta kaže predsjednik privremenog organa Aleksandar Šapić i šta misliš, hoće se on stideti ovoga jednoga dana i čitava ta garnitura? Dakle, ovo targetiranje novinara konstantno kada nas nazivaju, slobodno mogu reći nas jer mi smo targetirani, kao antisrpski mediji, sećamo se i onoga domaći izdajnici, strani plaćenici, to je sad delimično, evo, kako kažem, ta meta koju osjećamo da nosimo na čelu. Da. Logičan nastavak razgovora od malo pre. Kako misliš da će se završiti? Pa postoje individualni kapaciteti za stid. To je stvar vaspitanja. A da li je u pitanju samo stid? I da li je stvar vaspitanja? Pitali ste me da li će se on jednog dana stideti. Stid mora da ima svoje preduslove u samu strukturi ličnosti.
Tako da ne A da li ovo put ka eskalaciji i čega? U kom smeru? Odgovora mržnje samo... Najgorija stvar koju možete da uradite u jednom društvu koje je u glibu nacionalizma 35 godina jeste da govorite nekom da je antisrpski. Zašto je to najgora stvar? Zato što prvo najlakše je, drugo to je najzapaljiviji materijal koji možete da bacite u široke maze. Da kažete da je antisrpski. I to opet se vraća, to je ono čemu govori ovo Vukašin Milićević. Razlika između nacionalističkog i to koliko je taj nacionalistički pristup, koliko gazi elementarnu ljudskost. A pritom je alibi, može da bude alibi za sve. Može da bude alibi za sve. Vi napišite da ste veliko srpkinja i da se borite za srpske interese, može sve da vam proći. Bez da pokaznim primerom pokažete na koji način vi to volite svoju zemlju. Što vi to dobro radite za nju. Kako volite Srbiju? Pokažite nam kako je to voli. Kako se voli Srbija, a kako se ne voli? Dajte da to već više vidimo, jer ne možemo se vezivati za mantre koje traju, ponavljaju se. To je metastaza. A jel vole oni Srbiju kad se ovako ponašaju? Vole svoju zemlju ili vole svoje pozicije? Voli se predstava o Srbinu. Ja sad, teško mi i Aleksandra Šapića ne poznajem. I mislim, samo da stručni deo ne može se odbijati odgovor na novinarsko pitanje sve dok je pitanje relevantno. Da je novinar pitao Aleksandra Šapića koja ti je omiljena boja, on bi imao pravo da na to ne odgovori. Ali ako ga je pitao nešto što je relevantno, pitao on to svakako. Ne možete birati medije kojima ćete govoriti na konferenciji za novinare. I samo da se vratim, ja ne znam njega, ali hoću da kažem tu vrlo važnu stvar da na koji način on voli svoju zemlju. Ja mislim da voli predstavu o Srbiji koja je inadžiska. To je taj tip ličnosti. To ne mora da bude Aleksandar Šapić u ovom momentu. Ja govorim o svojim pretpostavkama. To je Srbija otpora koja ide kontra sveta. To je Srbija koja tradiciju shvata na pogrešan način. To je Srbija koja svoje nasleđe ne razume kako treba. To je Srbija koja je neprestano žrtva drugih. To je Srbija koja je ceo svet radi u glavi, koja je prezrena, a ništa nije kriva, koja nikoma nikada ni mrava nije zgazila van svojih granica, a znamo da jeste. Tako da... To je Srbija otpora civilizacijskim tekovinama. Zemlja smo i Newsnet vesti i ponekad nam se zaista čini, zapravo često nam se čini kada nešto čujemo da je iz te rubrike. Međutim, danas čujemo od predsjednika Skupštine Smedereva da se on informiše preko TikToka. I sad to kada čuješ i kada to vidiš, jel ti deluje kao nešto što je montirano? A on se informisao, pardon, o čemu? O stvarima koje su u vezi sa izborima, dakle pričamo o selibi birača. TikTok nije pouzdana ni kada se informišete o načinu ishrane. A kada javni funkcioner to izjavi i ponovi više puta, da se informiše, citirat ću, sredstvima javnog informisanja, TikTok. Postoji... rupa u obrazovanju, očigledno. Znači, TikTok, ali internet u celini, Google search, nije pouzdano samim tim što nešto postoji. Čak i kada hoćete da izaberete šta ćete da doručkujete, šta je zdravo i šta nije, ili kako da vežbate, morate dobro da isproveravate ono što vam TikTok kaže, a kamoli da se informišete o nekim važnim pitanjima. Zapravo... prilično je, a javno informisanje i TikTok, to mi tek nije jasno. Ozbiljna tema i centralna politička tema jesu izbori. U kakvoj atmosferi se, ja mogu slobodno kažem, nastavlja ova priča. Dakle, 17. decembar se u Beogradu nastavlja. Imamo još na 87, u 87 gradova i opština ćemo imati te izbore. Evo, krenula je seoba glasača. Šta misliš da će se desiti do kraja, do tog drugog juna? Biste pomenuli ključnu reč, napetost, društvo. Ja sad treba da ponovim jedno opšte mesto. Mi smo jako polarizovano društvo, ali to opšte mesto je postalo istina. Brojna opšta mesta su postala istina. Kako vi ne napredujete kroz vreme, vi sami postajete jedno veliko opšte mesto, jer se neprestano vrtite u krug. Vrlo je lako polarizovati, podeliti ljude, dovesti ih u stanje napetosti, besa, tamo gde frustracija jako
dugo traje. A ovde je frustracija kolektivna, to ona koju sam govorio u vezi sa nacionalizmom, ali postoje individualne frustracije, ljudi koji žele da dosegnu samo tu jednu stvar, a to je da žive nekakav normalan život. I onda se bes akumulira. I on raste i raste. I ko je meta besa? Pa prvi prolaznik, prvi koga sretnete. Znači, taj akumulirani bes se apsolutno izliva na sve i postaje poguban i razoran i po tog čoveka koji ga u sebi nosi, ali i po njegovu okolinu. Tako da to jeste da vreme rastuće napetosti, identifikacije sa političkim partijama i spremnosti. Vi ste nekoliko puta u intervju govorili o tome sa čim se ljudi identifikuju i šta su sve spremni da urade. Spremnosti da se hvata za gušu, narodski izrazim na samom kraju. Imam još mnogo tema za razgovor sa vama. Nažalost, nemamo više vremena. Počeli smo od slobode, završili smo ovako kako smo završili. Nadamo se... Pa ja neću da vam oduzimam vreme. Poštujem svaku minutažu i ostalo. Nismo razgovarali o brojnim temama koje su i dalje, recimo od 7. januara čekamo šta će se desiti sa... Ne može da se nađe onaj dečko koji je razbio izlog Pride Info Centra, ali u duhu kom smo počeli, u duhu ovog čoveka koji je bio prva tema, osvajanje slobode se nikada ne završava i hajde da od toga nikada ne odustanemo. Najlepše hvala na ovom razgovoru. Milan Nikolić, moj kolega, autor i voditelj emisije Tabu na Insider televiziji, bio je naš gost. A nastavljamo sa retrospektivom. Tenzije kao da su malo utihnule ili se radi na tome da malo zaboravimo na izbore da bi nove male krsne mogle u miru da se vajaju. Valjda ima ko da ih spreči. Amerikanci za to vreme u Beogradu dižu nove temelje jer su prethodne rušili bombama. Dodik ih pozdravlja i menja svoj muzički pravac. Najavljena retrospektiva našeg Filipa Vidojevića. Za naše pojmove je jedna prilično dosadna radna nedelja. Nigde nikog. Mada, bilo je tu i tamo nekih reakcija, manjih ili većih blamova, poltronstva, demagogije, ali ništa strašno. Navike su čudo. Od kad je Vrhovni politički sud odlučio da su beogradski izbori 2. juna, kao da se sve malo umirilo. Vlast delimično tihuje, ako ne računamo ono standardno. Rušitelji, najveće siledžije. I tako to, znate već. Opozicija se ozbiljno priprema za junski rok. Skripte su nabavljene, pa da vidimo šta spremaju i da li izlaze na ispit. Mora se regulisati birački spisak. Na lokalnim izborima mogu glasati samo oni koji imaju prijavljeno prebivalište u opštini i gradu najmanje 6 meseci. Zabranu govora mržnje, širenja laži. Ostalo i nekako, ali zašto da nam se ugrožavaju govor mržnje i laži? Kako se uopšte živi bez toga? Ovde nije suština o licitiranju datumima, već je suština pod kojim će se uslovima ti izbori održati. Eto, daj im čovek prst, oni hoće celu ruku, i datum i uslove. I ne samo to, podnose i krivične prijeve protiv ministra Gašića, Martinovića i ostalih njima sumnjivih naprednjaka. Zato što su to ljudi koji su deo organizovane grupe koja je pokušala da otme Beograd od njegovih građana. Za to vreme Ana Brnabić se sprema za novu fotelju, a iz one naprednjačke rafalno ispaljuje svoju omiljenu reč. Brutalnog nasilja, brutalni akt mržnje, brutalno maltretirali jednu ženu. U brutalnom napadu, brutalne stvari. Inače, poenta ovog brutalnog nastupa je navodni fizički napad na dve aktivistkinje SNS-a zbog obeležja koje su nosile. Osuđujemo, nadamo se da je sve prijavljeno i da će sve biti ispitano. A za kraj ovog bloka, dozvolite da vas upoznam sa nekim. Ja sam Ana Brnabić koja je za dijalog i za smanjenje tenzije u našem društvu. Drago nam je. Mi smo oni koji to čekamo godinama i znamo da ste u stanju da uradite tako nešto, za razliku od prethodne Ane. Dakle, kao što smo rekli, sadašnjica je prilično dosadna, pa smo skoknuli do prošlosti da bismo se razmrdali. Nažalost, setili smo se nekih tragičnih događaja, a načuli smo i šta to čeka neke podsjetnike i ožiljke iz tog vremena. Daje se na znanje. Na mestu razvaljenog generalštaba sprema se čišćenje i vaskrsenje prostora. Mi ovde na delu imamo Beograd na vodi 2. Kako bre već dvojka, ni prvi deo još nije svarena ni završen.
Dobro, ko će to da gradi? Rođak Richarda Kušnera, zeta bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Znači Amerikanci. Istini za volju, oni su još 99. pekirali tu parcelu, red je i da im pripadne. A kad smo već kod Amerike i njenog uticaja na naš prostor, na tu temu oglasio se i čovjek kome je političko strpljenje i diplomatsko izražavanje definitivno jača strana. Ne znam da li zbog generalštaba ili zbog nečeg drugog, ali Milorad Dodik je vrlo jednostavno i precizno opisao svoje osjećaje u vezi najveće sile Zapada. Jebe mi se za Amerikom da pravo kažem, to je dovoljan komentar. Nek radi što hoće, mi ćemo raditi što mi mislim. Ali nije ove nedelje bilo sve tako mučno za Dodika. Bio mu je rođendan, stigli su pokloni, Vučićev pre svih. Uzmo kokice, dobio sam aparat. Aparat za kokice, široko. Eventualnu simboliku nađite sami. Proslava je nastavljena, a zamišljena je i želja. Slavljenik nas je navikao na pesmu, voli mikrofon, a i mikrofon njega. To nije vest. Vest je da nije pevao narodnjaki. Pokupimo zvuke koji padaju sa neba, dovoljan je Dodik, samo to nam treba. Bila je ovo retrospektiva, ja sam Filip Vidojević. Ostanite uz Među nama, odmah posle reklama vidjet ćete. Ono što ste gledali na društvenim mrežama, Filip Marinković je uradio u Beogradu. Na račun svoje radnje uredio je jednog beskućnika. Glumcu Nenadu Jeziću prekipelo zbog nevaspitanih gledalaca koji su telefonom ometali predstavu. A vidjet ćete i kako izgleda najveći muzej knjige na Balkanu. Redovni parlamentarni izbori u Hrvatskoj biće održani u sredu 17. aprila, saopštio je predsjednik Hrvatske Zoran Milanović. On je istovremeno saopštio i da će on biti kandidat opozicione socijaldemokratske partije za predsjednika vlade na predstojećim izborima. A u Rusiji je počelo trodnevno glasanje na predsjedničkim izborima. Više desetina hiljada Rusa koji žive u Srbiji moći će da glasaju samo u nedelju u ambasadorskoj ruskoj školi na Novom Beogradu. Istog dana Rusko-demokratsko društvo poziva na protest pod sloganom Podne protiv Putina. Javni poziv za glasanje na predsjedničkim izborima Rusima koji žive u Srbiji stigao je u vidu oglasa u večernjim novostima. Većina nije ni primetila, ali su zato uočene različite neobičnosti, kaže aktivista Ruskog demokratskog društva Petar Nikitin. Ono što smo vidjeli su bile dosta konfuzne informacije na sajtu ambasade iz kojih nije bilo jasno gde će glasanje biti, na koji način se može glasati, da li treba se upisati unapred ili ne. Većina ili veliki deo Rusa koji su u Beogradu planiraju da dođu da glasaju i da glasaju protiv Putina. Zbog kolektivnog nezadovoljstva politikom zvanične Moskve, Nikitin poziva na protest u nedelju, podne protiv Putina. Glasati za više kandidata istovremeno, što poništava glasački listić, a veliki deo njih će doći u podne na poziv velikog dela ruskih opozicionih snaga da pokažemo koliko nas ima, zato što gotovo niko nema poverenja u same rezultate glasanja koji će biti objavljeni. U kontraplanu protesta protiv Putinovog režima našla se pesma domaćeg rock sastava Džepovi Dolazi Vladimir. Ruski mediji prenose da je reč o bezrezervnoj podršci Srbije Putinu. Jedan od članova benda kaže reč je o banalnom tumačenju. Dolazi Vladimir je jedna pesma, znači sveopšta i sveukupna ljubav prema Rusiji spakovana je u tu pesmu i ona nikako ne znači ništa što je agresivno, što je militarno,
ne upada ni u čije, ni u kakve prostore, nikoga ne želi da maltretira. Referenca na neki način i jeste Vladimir Putin. I nije nas uopšte sramota zbog toga, jer samo mislimo drugačije. Ali opet ponavljam, znači niti mislimo da on bilo, da Rusija ili ruski narod koji je ovde u Srbiji, koji je možda ne misli kao Vladimir Putin, niti bilo ko u Rusiji na čelu političkog vojstva želi ili hoće ili će bilo koga da ugrozi. Diplomata Srećko Đukić ne slaže se sa takvim stavom. Predsedničke izbore vidi kao referendum za održanje višedecenijskog autokratskog režima jednog čoveka. Ovo je jedna vrsta samopotvrđivanja, samo izbora Putina. Ovo je jedna vrsta referenduma. Njemu je to potrebno da legalizuje svoju vlast. Putinova filozofija jeste da on hoće jedinstvo naroda po svaku cenu. Dakle, da bude 99% ljudi koji su za njega, a ona 1%, to nije bitno. Radica Stevanović, Televizija Nova.